Malo ćemo sada o putovanjima i to putovanjima u Evropsku uniju i u stvari celu tu šengensku zonu. Značajno će biti izmenjena putovanja u 2025. godini, kada se u stvari očekuje da će stupiti na snagu dva nova sistema za ulazak putnika koji će se odnositi i na nas i na Srbiju, a u pojedinim gradovima i regionima će biti uvedene ili povećane takse za posetioce. Sistemima koji između ostalog imaju za cilj jačanje bezbednosti Evropske unije i putnika uvešće se nove procedure za strane. Srbija na brzom putu, dakle, do Loznice sada nezamislivo brzo. Kad kažem nezamislivo u odnosu na pre nekoliko godina i to je centralna tema današnjeg izdanja Politike. Na naslovnoj strani Večernjih novosti danas centralna tema je takođe brza saobraćajnica koja je otvorena, današnjeg Kurira. Danas u 13 sati, dan odluke, presuda roditeljima ubice iz Ribnikara. Tužilac Stefanović kaže da nisu izrazili ni kajanje, ni empatiju prema žrtvama. Od Beograda do Loznice za portal. Predsjednik Srbije bio je gost juče koju smo izdvojili. Dramatičan snimak iz Novog Sada. Muškarac jurio decu nožem usred noći. Kamera zabeležila je šokantne detalje. Za sada nije poznato šta je prethodilo ovom incidentu. Imaćemo, znaš da ja pričam ovde sa tobom, često je klik. Jer je nemoguće da jedna lokalna samouprava sama finansira tako veliki broj kapitalnih i infrastrukturnih projekata. I onda izvođačima radova prosto bude neisplativo da po tim cenama rade. Onda to su neke više sile koje niko ne može da ih utičite na njih. Ali da li ćemo te projekte sve izvršiti? Da, hoćemo. Ono što smo obećali, ono što smo započeli, izvršit ćemo. Nadam se u rokovima, možda nešto zakasni, ali opet vam kažem, dobra volja postoji kod nas i borit ćemo se da uradimo što pre. Šta mi radimo? Rebalansom budžeta, jedan u februaru, martu, jedan u julu. Mi tamo gde ne možemo da sprovedemo nabavku zbog raznoraznih objektivnih okolnosti. Da se dopadne, pa čak i tim ljudima koji preziru te tajkune, a najbogatiji je na svetu. Nije on treći po bogatstvu, nego je prvi. Ali ja imam svoje interese, koje neću sprovoditi samo u Americi, nego i u Evropi. Tako je. Rat je mržnja, je li tako? Nije nikakvo oslobađanje, nije nikakvo čišćenje. Rat je prouzrokovan jednom vrstom upravo te emocije. I kada Trump kaže, znate šta, zaustavit ću rat u Ukrajini, kakav, mislim, ako sad mi, ali nekako se čini